Pa svima ljudi, došli u moj novi video, danas radimo novi video za The Game Ground kanal, konačno čovječe, ovo je 11 sati na večer, uzeo sam da snimim video, radimo Adobe Illustration, kako napraviti logo. Uglavnom, meni treba novi logo za YouTube kanal, ajmo rad, prije svega, zabrate mene i adje na Instagramu kao i uvijek, pretplatite se na moj kanal, imat ćete dole u deskripciji, lajkajte ovaj video, podijelite ga sa prijateljima, pretplatite se na adjev kanal i hajmo u video, evo ako nalazimo se na ovom desktopu. Logično. Ja imam skicu Vuka. Evo kao što sad vidite, otvorio sam. Tu sliku ćemo otvoriti u Adobe Illustration. Znači idemo File, Open i nađemo tu sliku. Meni je ona imenovana pod Wolf. Kao Vuk. Mislim, znate valjda engleski. Otvorite tu sliku i ovako ja koristim ovaj Pen Tool. Znači, glavna stvar jeste da vi kad radite taj kao logo, to jest te logo je najčešće koristan i face, tako kao neki timovi za gaming. Ja uzem ovako, zoomiram i onda generalno počnem selektovat šta želim. Znači, evo krenit ću od nosa. Jako jednostavno, bukvalno samo stišćete lijevi klik i ovako selektujete. Selektujete crte, to jest linije koje želite da budu na logu. Što sad ovo dugo traje i se, ja ću uzeti i sve ću ovo sve uraditi kako treba. Kad isječem, to jest ja ću brzo to ovaj video, kad isječem ja ću se vratiti i da vam onda objasnim dalje šta treba. Pošto dugo stvarno treba, dotad ću vam pustiti neku muziku tako da ljudi uživajte.
ljudi, ja sam gotov, ništa, ja mislim da je to to, uzet ću save-at samo exportat, stavit ću png, nek bude wolf, export, stavit ću medium, to je to, sad kad smo to završili, kad imamo našu sliku tog vuka, možemo otići u Photoshop. Evo ovako ljudi, za logo vam ja koristim rezoluciju 2000x2000, znači idete file, new, 2, znači pixels, 72, 8 bit, transparent. Transparent je da vam bile kao ove kockice sivo bile, a white to je samo da bude bijela pozadina. Ja vam preporučujem transparent, meni je jako lakše raditi tako nego sa white. I stavite name, šta želite, šta ja znam kako ćete zvati. I to je to, samo ok. Evo ovako, sad ću otvoriti onu moju sliku, samo da nađem wolf png, evo ga. Otvorimo i to možemo da prebacimo vam, ali nećemo dvoj, nego ćemo sačekat. Idemo, znači, sad ćemo napraviti neku custom color da vidimo koju mogu. Evo ovako ljudi, našao sam neku sliku na internetu, to ćemo staviti kao background. Ja mislim da će biti dobra, oće. Op, malo sam se zeznuo. Ovako. To, alt, bam, ja mislim da bi sad već mogao da prebacim. Znači, pošto je sad ovo crno ništa ne vidi, ićemo color. To jest, ićemo overlay i sad možemo da biramo boje. Sad ja razmišljam, naravno mi možemo napraviti svoju custom boju. Naprimjer, stavimo je ovdje. Može ovo bukvalno biti ovako šareno, mada ja ne preferiram to. Tako da, sad ću ja napraviti svoju custom boju. Znači, ne želim da bude ovako, da vidimo otprilike neku solidnu, evo ovako. Uzit ćemo isto naranđasto i ćemo staviti svijetlo plavu. Umjesto ljubičaste bismo mogli neku crvenu. Da vidimo, ovdje da ne bude crno. Sad ćemo mi to lijepo. Ovako, color i crvene još. Eto, tu. Da vuče ovako popala. Ja mislim da je ovo sasvim okej. Meni je iskreno dobro, ovako, znači Ctrl plus to se koristi kad dođete ovako da selektujete, ja držim shift i onda ide ovako jedan pravac. Enter. Bam. Idemo save as. JPG. Nek bude logo, desktop, bam, save. Maksimum, ok. Vratimo se na desktop i naš logo je tu. Eto ga ljud, to je to. Najkraće bukvalno što sam mogao objasniti, nisam mogao kraće. I ovo je prvi put da sam radio ovako logo u Adobe Illustration. Inače sam radio u Photoshopu. Razmislit ću da li ću ovaj logo staviti na svoj kanal.
Mada mogao bi, nije toliko loše, mislim, možda će još malo tu šta dodat, vid promijeniti da to bude dosta bolje. Ljudi, to je to, ako vam se svidio ovaj video, obavezno pazite like, share i subscribe. Ne zaboravite se subscribe-ati na moj kanal, imate sve linkove dole u deskripciji, kao što sam rekao na početku videa. Ništa, ljudi, to je to, imate jedan veliki, onaj, gamerski pozdrav. Ćao, ljudi!